Dosta drugara ima ovakve stolice, ove berove, i posle izvesnog vremena dođe do problema sa stezanjem. To se vrlo jednostavno i prosto rešava. Šta vam je potrebno za reparaciju tog zatezanja? Evo, ja ću sada pokušati da vam to prikažem na ovom klipu. Znači, sve je to jednostavno i prosto i nema potrebe ni da šaljete nekome, ni meni, ni bilo kome, jer više košta poštarina nego sam rad. Evo, šta nam je potrebno? Potrebna nam je ova matica sa dva navesa, spoljašnjim i unutrašnjim. Ovde se uglavnom koristi M8 na ovim stolicama. Potrebno je ovaj impuls ključ koji može da zategne. Čekić. I ovo drvo, vidjet ćete. Da bi se ovde ovo udarilo i izbacilo, ne, i da ne bi došlo do oštećenja plastike. Evo, ja sam to sad rasturio i instalirao sam već, jer nemam ko da me snima i tako, ni to ni važno. Znači, ubacio sam unutra, zategao, stavio malo plastike da to bude malo bolje. Evo, ovde šraf je to tu instaliran. Evo ga zatezač, to je, stavio sam zatezač od 2 mm debljine zida. Cev je Fi30. I to je vrlo jednostavno i prosto. Cela priča. To je to. Vrlo se jednostavno to skide i namete. To je sve, brate, jednostavno i prosto. Ako neko ima nekih problema, a nešto nije razumeno u ovom klipu, može da me pozove na 063-7625-100, ja ću uvek da izađem u susret. Jednostavno, prosto i gotovo. Znači, ovde možete staviti i neki veći šraf, ali ovaj sistem za tezanje je odličan. Najbolje je bilo sad ja da sedem na ovu stolicu i da vam to pokažem, da je to izdržljivo jako. Znači, nema bolji sistem za tezanje. To je to. Kao što rekao, kome šta nije jasno, može da mi se javi na telefon. Još jednom da ponovim. 063-7625-100 MBS1.